Šta kaže? Pita li imaš nešto prijaviš? Imam Marka. Na njega posebnu pažnju obratite. Što na mene? Na tebe. Nemojte se krstiti ništa. Da je meni neko na vreme rekao da obratim pažnju na Marka, da ga dobro isproveravam, ja se ne bi zeznula i udala. Proverite vi njega, evo. Šta je sad ovo? Pa nemam pojma, možda imaju pauzu, otko znam, mislim. Pauzu? Pa na granici, šta, a? Šta ja mislim u stvari? Šta? Pa iz naše države onako svi odlaze. Kad bi naši više pravili pauzu na carini, ljudi bi se prodomislili i ostali bi se u državima, razumeš? Bi smo imali više naroda u našoj državi da prave pauzu na carini, a u domovima zdravlja da ne prave pauzu. Što ti nije loš Da predlog? budemo i živi i zdravi. Bože, naša, ti ličiš na ove slici. Što? Pa nešto nakon. Bože, se nešto razmišljam. Tebi je ovo stigao 2019. Da, što? Pa imam jednu drugaricu iz osnovne škole. Znači ona je bila onako, Bože, sačuvaj stvarno. Ali sad izgleda top. Sad ima ovolike usne, trepavice, druge jagodice, malta ne druge uši ima. Kako nju sad prepoznaju? Pa ne, sad. Tako mi je nekako lepo što smo prvi put zajedno na moru. I ovi meni isto, ja da čekam pređemo granicu. Je isto. Budu ti vidim sliku samo. Nemoj, molim te, nemoj. A što? Nemoj. Čekaj. Marko, Molim. kad smo se mi smuvali? Pa 13. na 14. Pa da li, to nam je prva veza, pa kao nije nam išlo? 6 mjeseci nismo bili, da. Pa da, kao nije nam išlo, jel? Da. Gde si sve putovao bez mene? Pa to je 6 mjeseci, mislim. 6 mjeseci, on je obišao 6 država. I gdje on sad igra kao fudbaler? Otišao u Saudijsku Arabiju. Ili, Ili ne znam, tako neko zove. ti nije cilj da došao neki dobar tim, da ono koji se igra fudbal, da si poznat, da. Pa da, ali tamo bi zaradio 3 miliona da uzim 25 godišnje. Pa dobro, dok si mlad, onda malo da igraš u poznatijim timovima, da. Šta mlad čovjek, brate, ima 28 godina, nije mlad. Šta bre, nije mlad? Šta nije mlad?